Dragi prijatelji, srdečan pozdrav. Još jednom emisija koja obećava dobar provod. Imam sjajne goste, odlična muzika, interesantna priča. Mislim da je to zaista dovoljna razloga da ne menjate kanal. Da pogledamo kocku i saznamo ko su to naši večerašnji gosti. Dr. Vojislav Šešelj, predsednik Srpske radikalne stranke, bivši kandidat za predsednika Jugoslavije. U pritvoru Haškog tribunala proveo je više od 11 godina i pored teškog zdravstvenog stanja došao je na HTV televiziju. Dr. Milovan Bojić, šef lekarskog tima Vojislava Šešelja, bivši ministar zdravlja i direktor Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje, bio je član SPS-a i JUL-a. Lidija Vukićević, glumica, bivša članica Srpske radikalne stranke i poslanik u Skupštini. Njena lična karta je ipak uloga Violete Popadić u seriji Bolji život. Živela je u inostranstvu, ima dva sina. Buba Miranović, pevačica. Njeno pravo ime i prezime je Biljana Bosiljčić. Prvu ploču snimila je davne 87. godine. Udala se sa 19 godina, ima sina i ćerku. Njen zaštitni znak bila je indigo plava kosa. Olja Karleuša, pevačica. Na estradi je već 13 godina. Nakon mnogobrojnih hitova, trenutno promoviše novu pesmu, Mazohista, za koju je snimila i spot. Videli ste ko su naši gosti, dobro mi došli, dragi moji. Dobro večer, bolje vas našli. Nadam se da ćemo se lepo družiti. Krenuli smo donekle na vreme, što je zaista retkost, je li tako? Verujem da ova emisija obećava. Još će se neko pobrinuti, osim mojih dragih gostiju, za dobro raspoloženje i fantastičnu emisiju, a to je naš PMX band i jedan aplauz na početku za njih. Romale,
Biće sa nama tokom cijele emisije i brinuće se za dobru muziku. A ukoliko želite da ih kontaktirate, tu je broj telefona 061 165 9031 ili više o njima možete naći na sajtu www.bendzasvadbu.com. Mi prelazimo na aktuelnosti. Vojo, dobro nam došli. Bili smo zabrinuti mnogo ovih dana, pošto je bilo aktuelno vaše zdravstveno stanje. Temperatura je prošla, je li tako? Pa prošla temperatura posle 5 dana, onda me doktori zadržaše na prinudnom bolovanju i dramatizovaše situaciju, ja se sasvim dobro osjećam, a osjećao sam se i pre nedelju dana odlično. Ali doktor je tu sa nama, je li tako, doktore? Čim sam ja uz njega, on mora da bude dobro. Ne sumnjamo da će biti. Vojo... Ali na kraju dolazi uvek patološki nalaz, pa ćemo da vidimo. Boga mi, kad je bilo negde oko 40 temperatura, nije se više zezo tako. Ali kažem, i pad imuniteta, ali tako? Jedino patolozi mogu da ustanove lekarske greške sistematske. Bilo je zaista jako ozbiljno. Pacijent Vojislav je kriv zbog toga najvećim delom u jednoj situaciji koja je bila nimalo laka, kumuliranog napora. Nije stajao praktično kad se vratio sa zapada. Dugo je živeo na zapadu, 12-13 godina, je li tako? Da. A onda je obišao celu Srbiju i onda smo krenuli sa terapijom koja nije nimalo nežna i on je sa nekih 700 leukocita uletao u kongres, nije želeo da nosi masku, dobio neku od infekcija, bila je to bakterijska virusna infekcija, onda je bila prava velika drama iz koje smo ipak pobednički izašli. Reda veličine sa 700, a koliko je normalno? Normalno je od 5 do 10 hiljada. Pa vam je bilo 700. Zajte. 700 hiljada? Ne, nego 700 brojem. Sa padom imunoloških sposobnosti i svim bilo. Ja sam bio toliko ubledeo da sam mislio o 700 hiljada. Mislio sam da se bledi od beli krvni zrnac. Ne, ne bledi se od beli. Ne bledi se od beli. Nije ni kineziologija, namo kao kinezija. Reče doktor da je to od napornog rada, a tu se po medijima sad spekuliše da se Voja povlači iz politike, pa da pravi čistku u stranci, pa da mi čujemo šta se tu zapravo dešava. Pa što je babama milo, ono im se snilo. Niti ima povlačenja iz politike, dok imam daha, ja ću se baviti politikom. Ja sam se i ovih 15 dana neprekidno bavio politikom. A što se tiče čistke u stranci, nikakve čistke nije bilo. Bio je kongres i na kongresu je izabrano novo rukovodstvo. Ništa više. Dakle, provedena je standardna izborna procedura. Kroz opštinske odbore, kroz mesne odbore, kroz okružne odbore, kroz izvršni odbor. Naši zrenjaninski radikali su vredni, je li tako? Pa, još imam dosta zamerki. Bolje je nego što je bilo, ali moraju još mnogo više da rade. Eto, tu su izbori pred nama. Dobro. Lidija, ono što je aktualno kod Lidije, što mi vidimo jeste da Lidija zaista moram da primetim fantastično izgleda za svoje godine i izlazi sa svojim sinovima, vide se to na društvenim mrežama i zaista su komentari burni kao drugarica. Takvi su komentari. Dobro, ja mislim da to je stvarno pitanje nekog unutrašnjeg stanja. Glumci su večita deca, ja se uvek igram, ozbiljno se igram u životu i smatram da je život jedna velika ozbiljna igra i verovatno odatle ta energija koja je nepresušna i samim tim mogu da se uklopim i u generaciju mojih sinova, pa sam onda veoma bliska njihovim drugaricama, njihovim drugovima i nasmejana sam svaki dan po ceo dan. Sad sam inače u poslednje vreme i najsrećnija zato što mi se vratio predsednik i onda tu veće sreće nema. Onda kako da ne izgledate dobro kad vam se vrati ovakav jedan
čovek kome je mala Srbija, mala mu je zemaljska kugla. Da preciziramo, vidi, ja molim te, se odnosi na mene ili na profesora Bojića? Odnosi se na Vojislava Šešelja. Nemoj da se ona sad izjašnjava. Daj malo demokratije, možemo i tajno o tome, tajno izjašnjavanje. Dobro, kada ćemo već da pričamo i o toj demokratiji, da li je tačno da je Lidija 2012. radikale napustila zbog Vjerice? Šta se tu zapravo desilo? Eto, tada se mi nismo videle, pa da... Možda nije toliko aktuelno, ali je nešto pa dobro, o čemu nisam prodiskutila. Kako da kažem, ne mogu radikali da se napuste. Vi to ako jeste, vi ste to uvek. Ja sam to u duši, ja sam prosto kroj radikalski, kako da kažem. Znači, ja to osjećam i ja ću do kraja života biti takva. Ja ne mogu ništa da promenim u svom nekom unutarnjem odnosu prema od onoga što propagira ovaj program Srpske radikalne stranke. E sad, mislim da nema to mnogo veze sa pojedincima, ja sam samo čekala da se meni predsjednik vrati i da ja budem uz njega. Eto, to ću i da evo to sa tako jedan aplauz. Dobro, Lidija, sad malo politiku da ostavimo sa strane, da se vratimo glumi, šta se tu dešava, da li nas očekuje nešto novo? Radim jednu, to uvek volim da napomenem, predstavu, monodramu, koja možda nije mnogo pogodna za vreme u kome živimo, s obzirom na to da se više vrednuju neke stvari koje nemaju poruku, koje nemaju sadržaj, koje nemaju, tako bar ja vidim šta se dešava na pozorišnoj sceni, ali sam veoma zadovoljna tom monodramom, koje tekst sam sama napravila. Predstava se zove Istina, jer istina je samo jedna, nema dve istine, možemo da tražimo opravdanja, znači istina je jedna. Tekst je Vladika Nikolaj, Patrijarh Pavle, izvodrana romska poezija koju su preveli Rade Uhlik i Branko Varadičević. Istina je u tome da imate sebe, da imate zdravlje, sreću i ljubav. I u stvari da ste dosledni sebi. Eto, to je jedina sreća u životu. Tako da sam uvek veoma imam neko posebno stanje posle te predstave, zato što je publika uvek deo predstave, pa onda publika kao reakcija na moju akciju sa scene. Znači interaktivno. Apsolutno mi uvek da neku novu snagu, neku novu energiju i svaka predstava je drugačija nego prethodna. Eto, to je nešto što je meni drago. A gde naši gledalci mogu doći i pogledati? Ja trenutno ne gostujem u Beogradu. U Beogradu već duže vremena ne igram. Ne znam šta je sa tim gradom, nešto se tu... Dobro, mi se gledamo širom sveta. U tom gradu se nešto desilo. Ali zato glumim po Srbiji, po mnogim mestima. Šalim se, radila sam u Beogradu do duše davno, ali ono što sad radim u Beogradu, to je film, jedan igram glavnu žensku ulogu, zove se After Party, snima se u beogradskim blokovima i tretira neku današnju situaciju i današnji način života, tako da mislim da će da bude aktualno i veoma poučno i za današnju omladinu i za roditelje koji imaju, koji vaspitavaju i koji podižu decu ove generacije. Lepo. Hvala Lidija, evo kad već pričamo o deci, Buba, pre svega čestitke što se ćerka udala, nismo se od tada vidjeli, nismo. Hvala, hvala. To je bilo jedno divno veselje. Moram da te prekinem, inače kažu, na primjer, sada ova voda hladna, kažu hladno, ko taština duša, da li je Buba tako ili nije? Ja uvek kažem za sada da kusam u drvo, da sam dobila još jednog sina, stvarno zet mi je sjajan, a moram pre svega se zahvalim mojim kolegama koji su bili, na moje zadovoljstvo, njih devetoro je bilo, Ani Bekuti, Džeju, Zorici Marković, Stefan Anđelković, Mina Kostić, Željko Šašić, Beki Bekić, verovatno sam nekom zaboravila, nisam sa Jovana Tipši. Znači, stvarno, hvala im od sveg srca. Pretpostavljam da je mikrofon išao u krug. Bilo je fantastično, bilo je sve tu u Radmilovcu. Ja sam presretna kako je to sve izgledalo, a kažem, svaka svadba zavisi od muzike, skoro 90%, ako ne 100, i ova svadba je bila uspešna, barem po mom ukusu je bila. Lepo. Šta je Bubo još kod tebe aktualno? Pa ja sam sad u nekim mirnijim vodama, što mi u stvari odgovara. Nemam neke velike akcije, planiram da uđem u studio možda neki septembar, oktobar, naravno kad se to završi doći ću do vas i to je to. Lepo. Ništa mnogo. Želim ti da se lepo odmoriš u tako leta, pa se vidimo naravno na jesen. Doktore, s obzirom na vojno aktuelno zdravstveno stanje, kod vas je sada najaktuelnije da vodite brigu o celom stručnom timu i o našem voji, jel' tako? Ja mislim da je to dobro za njegovu porodicu, njega lično, ali mislim da je dobro i za Srbiju. Čovek je jedan posebni lik
kakvo savremena Srbija nema, znamo se dugo, prošao je jedan zaista put koji ne može proći ni jedan najhrabriji Srbin, jer treba u svojoj doslednosti i svojoj borbi izgarati i istrajavati na način kako to on čini. I što bi glumci rekli, za loše glumce, kaže, on je čovek epizode. Znači, Vojislavu Šešelju ne pripadaju epizode, njemu pripada trajanje. I znate kako ja kao lekar gledam na to da ljudski život mora da ima svoj početak i kraj. Jer da nije tako, bio bi lišen svakog smisla. Ali, često mi se pitamo da li je taj život besmislen ili nije. Evo mogu da kažem i na ovom i ukupnom primjeru iz literature, onoliko koliko me znanje i učenje služi, svaki život besmislen nije ako je kratak. Besmislen jeste ako je prazan. Njegov je život apsolutno ispunjen. Bio u ćeliji, bio u stranci, bio u ofisu, bio u slušalnici, bilo gde. I ono što je doprinos savremenoj medicinskoj teoriji i praksi, to je način kako se čovek na sve svoje probleme nosi sa bolestom. Duh i ta energija koja iz njega izbija, ona pomaže da se pobeđuju i najteže moguće bolesti, i praktikum je i za mlade lekare, pa i nas stare profesore, kako u svemu tome treba istrajavati. Ne treba profesora baš u svemu slušati. Mnogo više ja brinem o njemu nego on o meni. To je sve tačno. Jer profesor Bojić kad god dolazi kod mene kući, strašno se uplaši Tomislava i Dragice. Zašto? Pa zato ja imam dva šaplanica koji se zovu Tomislav i Dragica. I odmah skaču na njega. I onda ja u kakvom god da sam stanju moram da ga spašam. I da ga ubeđujem, neće ti ništa. I onda se mi pitamo ko tu za ili nećete celog pojesti. Osim te aktuelnosti, malo se bavimo se primjenom matičnih ćelija u medicini u različitim bolestima. Ja sam po stare dane ispolagao to da sam u bordu, evropskom bordu za primjenu takvih ćelija. Posjedujem aparaturu i znanje i pomažem sirotinji. Ovaj život je nama dat i mi ga zaslužujemo time ako ga drugima dajemo. Pa ne može se desiti da neko ko nema novca ostane ne pomognut od mene i institucije u kojoj radim, pa makar i sa tim matičnim ćelijama, evo, pomažemo ljudima da ih ne vode po inostranstvu, da im ne uzimaju silne novce na iste ili još bolje procedure koje sami radimo. Radimo to u nizu oboljenja, počev od akutnog i hroničnog infarkta srca, kod dijabetesnih oštećenja na krvnim sudovima, kod tih pušačkih i dijabetesnih nogu, kod multiple skleroze, kod cerebralne paralize, imamo dosta dobrih uspeha. Eto, to je ono čim se... U tome budućnost, generalno se sada edukuju trudnice i sve više se podstiče na to da tek rođenim bebama uzimaju matične ćelije. Jeste, s tim što je metoda kojom se mi bavimo i koju sam ja kod nas uveo, to nisu matične ćelije iz pupčane vrpce, to su matične ćelije koje se uzimaju iz kosti. Sve naše kosti su proizvođač krvi. I mi uzimamo mlade forme, recimo iz kuka, u jednokratnoj aktivnosti od 20 do 30 minuta. Mi na specijalnim membranama izolujemo matičnu ćeliju i gurnemo je u oboleli organ. Zadatak te matične ćelije je da u obolelom organu poprima karakteristike ćelije zdravog organa i da se razvija. Ako je to jetra, odlazi u jetru, ako je mozak u mozak, ako je srce u srce, i veoma, veoma dobro radi. Lepo, sjajno. Olja, nakon malo smo se udubili i sada jako je lepo kada ovako jedna emisija zabavnog karaktera dobije jednu edukativnu notu kao što je ova. Pogotovo kada imaš ovakve sagovornike, kojima ne trebaju pod pitanje. Prosto već više i ne mogu da postignem sve da pitam što bih pitala, ali naravno duga je emisija, stići ćemo o svemu još da pričamo. Novi spot, pre svega sve pohvale, izgledaš sjajno u spotu. Hvala puno, novi spot. Moj kolega, boga mi, vidim da je uživao.
Kolegu sam pronašla slučajno na snimanju, iskreno ti kažem, vrlo sam zadovoljna. Da li je tačno da je kolega odabran po sistemu, jedini je bio dovoljne visine? Tako je, da. Ja sam pregovarala, aspirinci su uradili novu pesmu i onda sam pregovarala sa ljudima koji su trebali da mi urade spot i kada su doveli manekene, ti su svi manekeni bili od mene niži za glavu i mršavi za bar jedno pola. Tako da su to bili neki parametri koji meni nisu odgovarali, tako da sam tvog kolegu pronašla u istom gostovanju u jednoj televizijskoj emisiji, super je sve prošlo, vrlo lepo, vrlo zadovoljno, sada sa tom pesmom krećem dalje, nastavljamo marketing za vreme leta, rad i sve ostalo već kako ide kod nas pevača. Upravo sam to i htjela da te pitam, kako ćeš još provesti leto? Malo radno, malo paradno. Lepo. Pavle sluša. Pavle sluša uvek. Dobro, s obzirom da smo pričali o ovoj pesmi Mazohista, predlažem da se sada popneš na scenu i da mi to odslušamo ovdje u studiju. Ja sam za, može? Naravno. Aplauz Olju. Hvala vam. Hotel Divčibare je sa svoje 4 zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze, dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštini deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine.
sreća. Jednom ćeš i sam to videti. Na mome mestu ti ćeš biti, od drugih svoj ćeš očaj kriti. Uživali smo u ovoj muzičkoj numeri i prelazimo na našu tabu temu. Započeli smo malo pre i razgovor o matičnim ćelijama, saznali smo nešto novo. Doktore, malo da popričamo i o alternativnoj medicini. Sve više u medijima, raznih recepata, saveta i tako dalje. E sada da čujemo i iz ugla stručnjaka, da li vi to podržavate, šta, kako se nositi. Čovjek kada je bolestan, pretpostavljam da se hvata za bilo koju slamku, pa... Vidite, ja kada sam bio ministar zdravlja, prva od mera koju sam želeo da uvedem, to je da ukinem taj naziv zdrava hrana. Pretpostavljao sam da je svaka hrana valjda zdrava kad se jede, ali kad su me doveli na... Kada su se okupili svi ljudi koji proizvode hranu i kada sam ozbiljno upozoren da to ne radim, prvi put sam u životu popustio od nekog nauma, znajući i videvši šta se sve u hranu stavlja i kako to izgleda. Tako je isto i sa alternativnom medicinom, znate. Neki delovi alternativne medicine koji se tiču hrane, ishrane i ostalih stvari su neispitani, pušteni u promet, a u strahu su velike oči i svakome je svoja muka najveća. Kada bih ja sada kao redovni profesor medicinskog fakulteta rekao da je alternativna medicina da, ja sam za i tako dalje, onda ja nisam po prirodi plašiv čovjek da se plašim od nekih drugih ljudi ili kolega da kažu šta si to rekao. Mislim da ima elemenata i načina da se za neke od tih lekova i od tih pravaca koji su pripomoć u pravom medicinskom lečenju i tretmanu pacijenata mogu koristiti. Ali to je jako, jako selektivno. Samo mi u konzilijumu lekara, profesora Šešelja, šta smo dobili predloga i stvari da mu sve iz najbolje namere, da mu ljudi pomognu, da smo mi sve to njemu dali, da smo to saslili u njega, on danas ne bi ovde se pojavljivao u emisiji. Hoću samo da kažem, ima nekih stvari koje sigurno pomažu, ali ću vam reći da su lekovi korisni otrovi. Znači, i oni sami po sebi su takvi da imaju i štetne i toksične komponente koje jetro treba da ublaži, bubreg da izluči, ali kod alternativne medicine, lekova i tako dalje, treba biti jako, jako obazriv. Ne kažem da ne pomažu, mogu da budu dobra pomoćna lekovita sredstva, ali prava medicina je i dalje nezaobilazna. Ja ću vam reći, danas je crno vino lek, ali je mnogo manje lek nego što smo pričali pre 10 ili 15 godina. Stvari se menjaju. Ljudi su počeli da davaju crno vino i u osnovnim školama, đacima i u bolnicama i tako dalje. Zemlja koja najviše ima tretman crnim vinom kao dobrim protektorom za srce i krvne sudove imala je najmanji broj infarkta
ali imao najveći broj ciroze jetre, verovatno se nisu umeli negde zadržati. Ima metoda koje postaju potpuno sadejstvujuće u osnovnom medicinskom tretmanu koji dalje mora biti klasična, proverena, stručna i naučna medicina. Pojedinačno bi vam mogao govoriti, dajte pitanja, mogu da govorim, ali da kažemo alternativna medicina, pa onda bi morali da menjamo naziv, ne bi bila alternativna nego pravna. Ona je samo u sferi pomoćnog i to uz ozbiljan lekarski nadzor. Znači, ipak se trebamo držati medicine, što je i očekivan odgovor. Olja, tvoj komentar na ovu temu. Da li ti misliš da bi ja sada posle ovakvog odgovora tebi mogla ili imala šta da dodam ili kažem? Mislim, svi se mi trudimo da živimo nekim zdravim životom, koliko je to normalno i koliko je to moguće. Eto, rekao je doktor profesor i o zdravoj hrani. Da li se pridržavaš zdrave ishrane? Pa u današnje vreme to je nemoguće, pogotovo čim živiš u gradu. Tu su sve te mogućnosti momentalno izbačene, ali... Ja sam za to da postoje neke stvari koje čoveku pomažu, ali u svakom slučaju medicina je medicina, naravno. Uh-huh. Čime si pribegla ponekad? Pa obično to su obično... savjetuju medici, imet, limun, džumbi... Ne, pa čajevi, razni čajevi za razne stvari. Uh-huh. Pogotovo kod deteta, razne sam mu čajeve davala koje su mi tada predlagali ljudi ili neke bake ili... Tako, sve ono što smo mi nekada čuli, što mislimo da je isprobano i da je dobro. Dobro, lepo. Vojo? Pa, ja moram da priznam da uzimam neke alternativne lekove, uzimam sok od sibirske aronije, uzimao sam 4 mjeseca semenke, suve semenke od kajsije i uzimam svako jutro 2 decilitra soka od cvekle, jabuke i šargarepe. Polazim od toga da to ne može da škodi, mada moram da pravim sad pauze u uzimanju ovih semenki kajsije jer one sadrže cijankali. Neki cijanid, pa u pretjeranoj količini mogu da budu i otrovne, ali suština je u tome da one više oštećuju maligne ćelije nego zdrave. Ali nisam ja stručnjak za ta pitanja i ne bih mogao nešto konkretnije i kompetentnije da vam kažem, nego da vam kažem šta se desilo meni u Hagu kad mi je prvi put došao profesor Milovan Bojić na čelu jedne medicinske ekipe, sve sami profesori univerziteta su bili u njoj i moje stanje srca je bilo veoma loše. Zaista sam bio pred smrću. I u jednom trenutku profesor Bojić predloži da tražimo varijantu da mi se presadi srce. Ja kategoričan, ne dolazi u obzir, ničiji tuđi organ da primam, jer se ti organi skidaju sa živih ljudi. Kaže, nije sa živih, prvo nastupi možda na smrt, pa onda skidaju. Ja kažem, čovjek je živ dok mu kuca srce. Šta će mu mozak? Kaže, kako, šta će mu mozak? Pa vidiš koliko ima ljudi da žive bez mozga. Evo ovi naprednjaci. Skoro svi su bez mozga, žive i prave se da im nije ništa. Anegdotu smo interesantno čuli. Lidija, vraćamo se malo i ovoj alternativnoj medicini. Ja bih rekla da imamo, evo, stvarno imamo primjer i to su svi mogli da se uvere da čovjek jake volje, duha, inteligencije, jedna raskošna erudicija, kozerstvo i sve, pobeđuje sve. Mi smo stvarno imali to primjer, evo to da se uverimo, profesor dr. Vojislav Šešelj. Yes. Znači, pre svega, ja verujem da sve ide iz glave. Dakle, znači, verujem da... Znači, moć podsvesti. Apsolutno, moć podsvesti. Ja znam po sebi, ja kad sam nešto nekad ne raspoložen ili kad mi je, ne znam, kad mi nešto ne ide, kad nema neke aktivnosti, ja se lošije osjećam. Čim krenu neke aktivnosti, ja se pokrenem i potpuno i zaboravim i ne mislim na to i osjećam se zdravije. A sad što se konkretno tiče uzimanja, ja uzimam džumbir i med. Eto, to seckam pa stavljam. I pošto Rusima jako verujem, jedem već posljednjih godinu, dve, samo tonu sklep. Znači, ne jedem beli hleb. Eto, to je ono što ja po toj ruskoj recepturi, tonu sklep, to jedem. Znači, nema belog hleba i to je tajna vitke linije, jeli? Pa, ja isto, ja sam najviše opredeljena za neku morsku hranu, ali to kod mene traje godinama, već i mislim da čovjek treba da se čuva dok je zdrav, da pazi na te stvari. Ja crn hleb jedem odavno, znači sigurno neke 15 godina. Svako jutro pijem ili grape, recimo
recimo jedan mesec grejp, jedan mesec limun, sok od limuna i otprilike dosta jedem sirovu hranu, znači neprerađenu, papriku koja je živa, meso koje, što znam, recimo od mesa najviše volim tatar biftek, eto. Onda karpaćo, biftek na žaru, ako je kuvano, onda i supe meso. I to je to. Znači, baš pazim na ishranu, to mi je broj jedan. A rekla si da si okrenuta morskim plodovima? Šta? Pa najviše jedem sve. Znači, sve. Školjke, nebitno, brancino radu, šta ima, riža, šta gotovo je. Evo, Olja kaže, u kolima iz mora jede sve osim kamena. To što smo pričali o meniju koji odgovara, ja sam rekla, zavisi kako kada, ali iz mora sve osim kamena. Lepo. Buba, mi ćemo sada čuti jednu tvoju pesmu koja se zove Dok sam živa, ili tako? To je balada, da, urađena prošle godine. Imali smo već priliku da je čujemo, je zaista je lepa. Pozdravimo i Bubu jednim aplauzom i gledamo na scenu. Dok sam živ.
rubrici Moj stav ovoga puta govori Marijan Rističević. Da pogledamo. Moj stav o medijima je da medijske slobode su veoma nužne i potrebne, ali ono što sam, a ne znam kad se ovo prikazuje, ali juče je bio dan medija, ono što sam ja primetio da se previše piše i priča o cenzuri, pa molim mediju buduće da obrate pažnju na to koliko su puta pisali, pričali na televiziji i u radio emisijama, da cenzure ima. Ako je ima, kako to da se onda toliko o njoj piše? Ako ima, onda se o njoj ne bi ni pisalo. Čuli smo, Marijana smatra da nema cenzure u medijima. Mi imamo emisiju koja se zove Bez cenzure i gde je Voja isto bio čest i drag gost. Pa eto da počnemo od njega, komentar na celu ovu temu u stvari. Ima li pa, cenzure u medijima? Ja prvi put čujem da Marijana Rističević ima stav. To sam čuo, ali mi još niko nije objasnio šta to znači u ovom slučaju. Međutim, ja moram ispričati nešto drugo. Negde tamo krajem 90. godina Milovan Bojić i ja smo bili potpredsednici vlade Srbije i u Narodnoj skupštini smo jedan pored drugoga sedeli u prvom redu. A Marijan Rističević po svakom zakonskom projektu, nije to sad, kao sad bilo da se poslanici ograničavaju u mogućnosti da izraze svoj stav, nego neprekidno su mogli da idu za govornicu. Malo, malo pa počne nešto za zvoca. Pa mu ja dva, tri puta i odgovorim i onda posle mi dosadi. A on neprekidno. U jednom momentu ja izađem za govornicu i kažem što se tiče Marijana Rističevića. U njegovom slučaju za sve je kriv profesor dr. Milovan Bojić, koji je donedavno bio ministar zdravlja. Jer vidite kakvo je naše zdravstvo, kakva je naša stomatologija, kad Marijan Rističević izlazi za govornicu, a zubi kao da je jeo petarde na razdeljak i češlja. Eno, gledajte, ugradili mu za dva broja veću veštačku vilicu. Zato je odgovoran Milovan Bojić i treba da snosi odgovornost. I javlja se Milovan Bojić za repliku. Sad su neki pomisli o sukobu vladi, puca vlada. On izlazi za govornicu i kaže, nisam ja kriv. Nije krivo ni srpsko zdravstvo, nego je Marijan Rističević nekome ukrao za dva broja veću veštačku vilicu. A inače, samo da kažem, mi smo umeđu vremenu rešavali rebuse neke iz testova inteligencije. Pa pošto inteligencija snalaženja u novoj datoj situaciji, on je napao Voju, čak je rekao za Voju da je on najveći lopov u Srbiji. Sve reći Voji, ali lopov. Ja kažem, Voji, što mu ne odgovoriš, čoveče? On kaže, ja sam profesionalni političar, ja ću da mu odgovorim negde oko tri, kad narod dolazi da ruča, da me gledaju. I dalje mi igramo testove, ove, rešavamo, i on odjednom izađe, tup, i kažemo to. E, pošto rešavamo inteligenciju, ja je kažem ovo što je rekao. Inteligencija na delu. Lidija, ima li cenzure u mediju? Apsolutno. Pa, ne, mislim, suvišne reći nema, male reći. Evo, u ovoj emisiji nema. Dobro, u ovoj emisiji nema, ali mislim da nikada gore nije bilo, mislim da je sve apsolutno pod kontrolom. Ja čak ne, ja uopšte ne čitam novine zato što mislim da je to sve prerađeno, sve je neko ispročitao, rekao ovo mora, ovo može. Čak sam počela da sumnjam i na, recimo, postoje neke emisije gde se pravi parodija na predsjednika vlade ili ne znam, mislim da je i to izrežirano. Ajde malo kao da mene, da bi narod... Mislim da je apsolutno sve izrežirano. Eto, mislim, ništa ne bavim. Ja kad i gostujem negde, niko. Samo krenem da govorim o njemu, odmah mi preseku emisiju. Eto, ja stvarno, apsolutno nikakvu veru, ništa ne veru. I kad mi kažu ovo je ta reklama, ja ne verujem da je to ta, nego nešto drugo. Da, ja jedino verujem u reklame. Pa što, isto slažem se, stvarno, nemam tu šta mnogo pametno sad da dodam i da oduzmem, ali generalno mislim da nikada nije bilo ko sada što se tiče te cenzure svega. Znači da ne možeš ništa da kažeš. Ja nisam u poslu gde bih imala nešto da pričam da bi se cenzurisalo generalno, ali upravo ovo što je Lidija rekla, ja kao građanin, kao čitalac nekih novina, mislim da je sve već... Ne veruješ mi? Ne, apsolutno ne. Olja?
Pa isto tako, sloboda medija definitivno bi trebalo da postoji. I baš evo, što kaže Buba, nisam u takvoj situaciji da može nešto da bude cenzurisano, ali mislim da o tome najviše i najbolje mogu da pričaju baš ljudi kojima je mnogo toga uskraćeno, a ne bi trebalo tako da bude. Hoće li biti bolje? Mene pitaš da li će biti, pa meni je inače dobro. Ja sam riba koja se snalazi neće u raznim vodama. Neće dok je ovo ovako. Evo, kaže Lidija. Ne, neće. Dok je ovo ovako sve, ne može. Kako? Doktore. Evo da vam kažem, ja sam pored ovih svojih prioriteta se bavio i pravom intenzivno ovih 15 godina. Ja sam stalno suđen i optuživan. I to je uglavnom bilo kroz medije i preko medije. Jeste. Tako da su nezamislivi, znate, ali vidite, to su nezamislivi, bili štampani mediji, ukoliko me nema na naslovnoj strani, nema šta nisam pokrao, nema šta nisam uradio, nema koga nisam ubio. I evo, posle 15 godina ja sam oslobođen, ne zbog zastarevanja, nego sam oslobođen, a svi ti koji su režirali takve drame da se ja nađem u medijima, oni sada pričaju o slobodi medija i o cenzuri, oni su bez cenzure mogli da napadaju i pljuju, rade šta god su hteli. Ali samo da vam kažem, šta je naša medijska slika i ko u njoj dobija prioritet? Pa setite se kroz ovih 15 godina raznoraznih likova koji su podizali prema poštenim i kvalitetnim ljudima. Oskrnaviti nekog posebnijeg čoveka u Srbiji, to nije nikakav problem. U Srbiji se veliki ljudi slave tek posle smrti. Mi smo prokleta nacija koja podigne čoveka u nebo, baci ga u živo blato i posle 50 godina mu pravi spomenike. Ali setite se šta se dešavalo sa Srbijom proteklih 15 godina. Sećate se vi Mlađana Dinkića. To je najveća štetočina u istoriji Srbije i srpskog naroda. To je koza u mladom rasadniku koja je sve oglodala u Srbiji. Sećate se onoga Božidara Đelića, odakle je sletao, one lopurde. Pa sećate se onoga Vlade Ilića, Vlada Cipela, poreski činovnik, govorio je Mlađan Dinkić za njega da je on za srpsku poresku politiku isto što i Nikola Tesla za neizmenične struje. Sve same lopurde su dizale. Na čelu vatru, sa Zoranom Đinđićem. Na čelu sa Zoranom Đinđićem, da. Dizale su vatru, dizale su galamu, a posle toga su optužujući ljude, oni u stvari pokrali celu Srbiju. I proslavljani i kroz medijsku sliku, i kroz štampu, i kroz televiziju i svuda. E, možete misliti, znači, mislim da ima cenzure medija, mislim da medijskih sloboda bilo mnogo više nego, mnogo više za vreme naše vlasti, u uslovima kada je zemlja okupirana, kada je zemlja pretilo je bombardovanje i tako dalje nego što je sada. Ali samo da kažem, tragedija naše medijske scene i tragedija naše Srbije u tome što u toj fenomenologiji apsurda, kad svaka poplava, ona izbaci mulj na površinu. Očekivati je realno da mulj padne posle određenog vremena. U Srbiji nije. Ja znam da je teško praznoj vreći da stoji uspravno, ali koliko se prazna vreća u Srbiji održava dugo, to je velika srpska muka. Hoćemo izlečiti mi tu srpsku muku konačno. Da vam kažem, srpska muka mora i treba da bude izlečena. Neki puta i sami tome doprinosimo. Našim odbojnim stavom prema politici ili neučešćem u njoj. Mi stalno govorimo elita, ali ono što bi trebalo bude stvarno tkivo u toj eliti, ono se drži apolitičnim. Pa onda na kraju prolazimo ovako kako prolazimo. Jeste. Eto, zagazili smo i u neke ozbiljnije teme, preći ćemo sada malo i na smeh. Evo, Olja će prvo da nam ispriča neku anegdotu ili neki vic, da se malo i nasmejemo posle ove muke koja nas je zadesila. Pa iskreno kažem, ja sada kada bi pričala moj put od gospodina Bojića i moj put do Zrenjanina, tu je bilo raznih nekih lepih tema i razgovora i priča. Tako da bolje možda neki vic, jel? Može. Malo si me nespremno uhvatila. Dolazi ciganka, pošto ja ne volim da kažem Romkinja, jer mislim da... Isto je. Da, da, molim? Isto je to, na tako romskom, je, da, i mislim da to nije ništa ružno. Se bavi Romina. Da, mi krijemo, Bojiću. Dolazi ciganka prvi put kod ginekologa i sada ulazi ona u ordinaciju i kaže ginekolog, dobro, gospođo, izvolite iza panova, molim vas, pa dođite ovde. I sad ona jadna sramežljivo prilazi, odlazi iza panova, počinje da se skida, pa proviri, pa kaže...
A doktori, možeš prvo malo si ljubim? Pa čisto je to malo da unesem u taj duh. Molim? Pitan doktora, je li to praksa? Ne, znate, dolazi ciganka trudna kod doktora i onako stomak baš vidljiv. Kaže doktor, gospođo, šta ćete, što ste došli? Kaže, sam došla gospodin doktor da mi vadite ovo iz stomaka. Kaže, ženo, koji si mjesec? Osmi gospodin doktor. Kaže, pa su normalno, će da ubijem i tebe i dete. Kaže, hoću gospodin doktor da ubijete njega, imam i kući 10 sve lopovi. Kaže, pa neće valjda ovo 11 da bude lopov. Hoće gospodin doktor, ja ujutro su uzela sapun, trljam se za vaš pregled, ono mi ukrade sapun. Uve, neki vici li anegdota. Viceve treba znati da pričati. Ja ne znam stvarno viceve, dobro, to postoje ljudi koji znaju, ali ja iz privatnog života imam nešto što je mnogo, bar je meni smešno. Pre jednu godinu dana mi nešto nije bilo dobro. Nešto mi je krvna slika i loše, i stvarno mi je bilo toliko loše da nisam mogla da odem do lekara i ja pozovem jednu privatnu kliniku, nije bila ostrog gospodina Milovana Bojića, nego u blizini moje kuće, i kažem, molim vas, da li biste bili ljubazni da dođete da izvadim krv, jer stvarno sam se jako loše osjećala. U isto vreme moji sinovi na spratu zovu za mrežu ovu televizijsku, nešto im nisu radili, ne znam, one njihove, ja sam antitalenat i nemačka metafizika je za mene ovi uređaji i mreže i sve, tako da ne znam, nešto je trebalo da se priključi njima na laptopu ili gde već. Ulaze ljudi posle pola sata, tri momka, visoka, i nose onu kutiju kao što nose doktori, ista, potpuno ista. I oni ulaze unutra, ja misleći da su to po mom pozivu, a ne po sinovima, ja kažem, jao, izvolite, uđite, uopšte mi nije dobro, sedite. Oni ljudi gledaju, ja kažem, treba da se skinem. Ja kažem, ili samo da zavrnem. Oni me gledaju, tu silaze Andrej i David, i kažu meni, mama, ja ako pogledam, ja kažem, moćete vi da se povučete, meni nije do... Oni kažu, pa znate, mi smo došli ovde da namestimo ovo. A, ja kažem, pa iste te torbe imate, brate, i vi lekari. Tako da, eto, to je ovaj... Pa dobro, si završilo, mogli su i reći, skinite se. Pa mogli su, da, dođuše posle lekari i bilo sve u redu. Lepo, Voja, da mi čujemo još jednu anegdotu od vas. Pa, ja ne volim da pričam viceve, više volim ono što se stvarno desi. Pred moj izlazak iz Ševeningena, profesor Bojić je ponovo formirao lekarski konzilijum koji me tamo posetio. Tu su bili opet sve profesor univerziteta, dr. Zoran Umović, dr. Zoran Milošević, dr. Mirko Bulajić i dr. Miodrag Rebić. I mene nenadano puštaju, ja dolazim, i sad mi je klinika Ostrog bila kao matična, kao centralna, i tu je profesor Bojić sazivao sve moguće specijaliste koji su bili potrebni. Ja sam više za 4 meseca tamo obavio pregleda nego za čitav prethodni život. Bukvalno sve što je trebalo pregledali su mi, a mnogo toga i što očigledno nije trebalo. I ja neprekidno napadam, a gde je u mom lekarskom konzilijumu patolog? Jer ja priznajem samo patologiju za egzaktnu granu medicinske nauke. Jedino tamo nema greške, tamo se sve utvrdi, a vamo mnogo toga je na pretpostavkama. I tako malo su to shvatili kao crni humor, malo im je posle dosadilo to moje neprekidno ponavljanje. Jednom je profesor Bojić doveo doktorku koja je specijalista za pluća i alergolog. A s njom dođe njen muž koji je patolog. I prvo se ja upoznajem s njom, ona mi predstavlja svog muža, kažem, pa vaš, čekam odavno, da odmah uđete u ovaj moj lekarski konzilijum. Ne zna da je čovjek, šta ga je snašao. On zakoluto očima, kaže, šta je ovo, rekao da on to traži mesecima već. Mi sada prelazimo malo i na muziku, naš bend je spreman, još samo da nam stignu tasteri i idemo na muzičke pitalice. Hotel
Hotel Divčibare je sa svoje četiri zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštini deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Došlo vreme da se igramo, jednu ekipu čine Lidija, Buba i Voja, a drugu Olja i Doktor. Vidjet ćemo ko će brže pritisnuti taster, ko će pobediti, ko više pesama zna. Milovan, vas dvoje ste u prednosti, nema mene da vam smeta. Milovan je rekao, ne nema gusle, nedostaju gusle. Ako tako? Ima epskih, junačkih pesama, gusle, to ću da pritiskam. Ostalo smo se, mi smo se dogovorili, lirika Olja, epika ja. Aha, i bit će ona, drma mi se na šubadi cveć. A, to ćemo odmah, to ćemo to odmah. To znamo svi. Tu možemo posle nas dvojica da vam otpevamo. I u šumici na poplanku. I u šumici na poplanku. To znamo svi. Olja, da, da, ali Olja je ovaj, već naučila. Da, pesma. Da, divno se. E, dogovor je pao, mi idemo na zadatak broj 1. U Srbiji varoš velika. Tačno. Srbiji varoš velika, kroz nju teže reka Morava, krajnje smo se dušo sreli mi, sreli smo se i za mi. Uz Moravu vetar duva, stari ribar tajnu čuva, niko za nas ne mora da zna. Ruke mi ka tebi lehne, još misle da si dete, al' na jesen ženit ću te ja, al' na jesen ženit ću te ja. Dobro, za sada je 1-0 za ovu ekipu. Samo da kažem nešto, ja imam jednu zamjerku. Kaži, Buba. Mi smo svi sedeli napolje.
Olja je bila sa muzičarima ovde pola sata. Ja se sada pitam šta bi ona radila ovde. Raspevavala se. Mi smo trenirali upevavanje. Ne, samo da vam kaže. Lopo uvijek misle da svi oko njega krati. Nije tačno. Nego, nismo čuli raspevavanje. Čujemo ovo. A ja sam se samo upevavala. Nema veze, svi pogađajte, mi ćemo da pevamo. Aj, tako ćemo. Mi smo se samo upevavali. Delit ćemo nagradu. Molim da trene utakmice. Baš sam se naoštrio. Zadate moj glas. Strilić. Jeste, tačan odgovor. Aha, ti nisi bila tu. Na nogima si bila sve što me nisi, pričali su drugi što ja nisam znao. Za njima si uzdisala, a mene si ostala, a ja sam te uvek voleo. Za njima si uzdisala, a mene si ostala, a ja sam te uvek voleo. Da sam ja u tvom životu, voliš li me ili se kaješ? Ma gde bila ove noći, znaj, tako mi nedostaješ. Da sam ja u tvom životu, voliš li me ili se kaješ? Ma gde bila ove noći, znaj, tako mi ne dostaješ, tako mi ne dostaješ. Bravo. Bravo. Ne znam ja ko je bio unutra, ko se raspevavao, ko nije, ali vidim da će ovo biti žestoka borba. Ne, ja sam samo htjela da kupi meni da je dama stalažira. Izgleda se i buba upevavala ovdje. Ne, ja sam htjela samo da je dama kupi meni da je stalažira. E, dobro, jedan ima. U svakom slučaju, borba je neizvesna. Neizvesna. Ako se sada Vojislav uključi sa svojim muzičkim znanjem. Ja nemam šta da pritisnem. Da ćemo ti mi tasno. Dobro, mi idemo na zadatak broj 3. Nadamo se da BMX band nije pripremio težak zadatak. Ojda. Hvala Ćuprija. Tačan odgovor. E. Oka preko reke, voli i on mene. Ćupio reka nema, pa nam ljubave ne. Volim oka preko reke, voli i on mene. Ćupio reka nema, pa nam ljubave ne. Jedna reka su muka, šta da radim ja? Nazad neću, napred ne smem, hvala Ćuprija. Jedna reka su muka, šta da radim ja? Nazad neću, napre ne smem, hvala Ćuprija. Bravo. Dobro, 2-1, idemo na zadatak broj 4. Još koliko imamo? Nevero moja, pa prvi smo nevero moja. Ti pričam kad sve znaš, osjećaš dušo, promašaj naš. Srce za srce neće da čuje, šta se tu može, šta je tu je. Srce za srce neće da čuje, šta se tu može, šta je tu je. Nevera moja, bio si ti zabuda moje mladosti. I ničega nema među nama, ni tuge, ni radosti. Nevera moja, bio si ti zabluda moje mladosti.
i ničega nema među nama, ni tuge, ni radosti. Bravo. Dobro, brže ste slovali, ja znam da ste vi znali odgovor, dobre, čula sam, ali idemo i na poslednji zadatak, zadatak broj 5, PMX Band, izvolite. Ispod grane na obali mora. Tačan odgovor, bravo. Ispod paleme na obali mora rastaju se dvoje za suzama. Tek je zora počela da rudi, ona plače, on je nežno ljubi. Ona plače, on je nežno ljubi. Za njih dvoje više sreće nema, od sutra će samo jedno leto da ostane samo uspomena, da ostane samo uspomena. Bravo, bravo. Hvala Zoko, bili ste odlični, dakle bio je to PMX Band 061-165-9031 i vi ste, dragi moji, bili odlični, 3-2 je za ovu ekipu. Čestitamo. Čestitamo, hvala, i vi ste podjednako znali tri odgovora, znali smo, dakle dr. Bojić i Olja su odneli pobedu, ali nagrade za sve, ja ću zamoliti momke iz PMX Benda da vam donese nagrade, a nagrade stižu pravo iz Mrkšićevih salaša, od njive do trpeze, pa do našeg studija i u vaše automobile i vaše kućici da jedete i sećate se ove emisije, kako smo se lepo družili, pevali, uživali u dobroj muzici, smejali. Ali upravo me Olja pohvalila, mnogo sam pomogao kod ove pobede. Da, da, dobro. Samo zajedničkim snagama sve. Dakle, Mrkšićevi salaši ovoga puta vam daruju. Ono što ćete dobiti od Mrkšićevih salaša jeste mnogo lepih nagrada, to su pašteta, salamica i tako dalje. Ono što možete naći u Mrkšićevim salašima jesu suhomesnati proizvodi, sveže meso, kore za pitu, kore za picu, peciva, prezle i tako dalje. Sve što vam je potrebno za vaše domaćinstvo, a njihov slogan je www.msalaši.com, pa tamo možete pronaći i više o njima. Evo, ja ću doktoru Boji da vratim poklon, izvolite. Dajte profesoru Bojiću. Zna on da ja volim suhomesnat. Volite suhomesnat. Da, znao. Nadam se da ćete uživati, a mi idemo dalje. Došlo vreme i da malo pevamo uživo. Evo, prva će se PMX bandu pridružiti Lidija, međutim mi nećemo čuti samo pevanje, već i stihove iz predstave. Da, to će da bude jedan ovako mali deo iz predstave, po meni najefektniji i najonako snažniji. Jedan aplauz za Lidiju. Druga u drugom, Jarku.
utroba moja, jede drum koji mi je otišao. Jer nemam sreće, nemam veselja, a najgore mi kad nemam veselja, odnela ga ptica roda. Hej, ptico rodo, vrati mi moje veselje, pa da zajedno sa vitkim cigankama kuvam ukradene kokoške. Debele, žute kokoške, za veliku cigansku glad. I zato, ako ikada sina budem imala, iz majčinih ruku pravo u kave zide. Hranit ću ga živim mesom. Mesto igračaka uneću mu šumske zveri. Nek se njuše, nek se kolju, nek nauči njihov jezik. I kad mečku napastvuje, bit će spreman za nevestu. Kad kurijaku kič mu slomi, znaću da mi trud ne beše uzaludan. Kad odgrize čedo moju ruku što ga hrani, pustit ću ga, pustit ću ga među ljude. Bravo i za Lidiju i za BMX Band, zaista nas je zaintrigirao ovaj insert i kogod bude u mogućnosti neka pogleda predstavu, verujem da će uživati. Olja, mi te gledamo na sceni, BMX Band. Inače, moram da ti kažem da se ja oduševim svaki put kada kod glumce vidim suzu u oku. To je meni mnogo lepo, verujem. Da, tako je, baš onako divno, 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 sve divno. A sad nešto što je moj... Aplauz Olji i BMX Band! Kupit ću ti danče, srma mi je leče. Kupit
ću ti tančeš, srmelije leče, srmelije leče, da ga nosiš ti, da na mene misliš, moja ljubavi. Srmelije leče, da ga nosiš ti, da na mene misliš, moja ljubavi. Da, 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 da. Tebe da li se volim i ja. Da, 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 da. Tebe da li se volim i ja. Nožicama, da te vidim kako gaziš nožicama. Oh, pijano, jano, upava sijano. Oh, pijano, jano, upava sijano. Kažem, oh, pijano, jano, upava sijano. Oh, pijano, jano, jano, upava sijano. Da si mala, biberovo zrnce, ej, da si mala, biberovo zrnce, ja bih tebe mala stavio na srce, ja bih tebe mala stavio na srce. Oh, pijano, jano, ubava sijano. Oh, pijano, jano, ubava sijano. Kažem, oh, pijano, jano, ubava sijano. Oh, pijano, jano, jano, ubava sijano. Bravo, Olja, hvala. Hvala i PMX bandu. Mi sada gledamo Bubu na sceni. Jedan aplauz za Bubu. Ajmo. Dragi doći skoro, da li
Hotel Divčibare je sa svoje četiri zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Uživali smo u dobroj muzici i nastavljamo mi sa našom pričom. I evo sada će Olja prva da doktoru Voji postavi jedno pitanje. Pa ja bih gospodina Voju pitala šta on misli, da li će gospodin Vojić moći uskoro da ima devojku? Hoće, ali po dva uslova. Aha. Da čujemo ta dva uslova. Da mu ja nađem tu devojku i da ja prethodno sve proverim da li je tu devojku. Bravo! Samo sigurne ruke. Ja većim čoveku, kontroliši se, bre, pusti zdravlje, makni to. Ma ne, ne, on je upora. Vidi. Pitanje za doktora Bojića. Da nam kažeš sada kako si postao tajni član Srpske radikalne stranke 1998. godine, iako si bio julovski potpredsednik vlade. I kako si to uspeo da držiš u tajnosti nekoliko godina? Znate kako? Kako? Kad sam ja postao ministar zdravlja, onda, u stvari, pre toga na nekim izborima posvađali se dvojica mojih prijatelja. Jedan je sumnjao da sam ja špijun Slobodanov, a drugi da je Slobodan mislio da sam ja špijun Vojin. I na kraju smo se svi upoznali i sredili, ali sve to namesti vreme i tako dalje. Ali u jednoj od emisija na televiziji, mislim da je bila U-Info, malo se poremetili politički odnosi i precizira se uglavnom da ja idem u TV duel sa Vojislavom i da žestoko napadam. Instrukcija sa najvišeg mesta. Počne emisija, Voja počne da me hvali. Kako ja da ga napadam? I onda se tu nas dvojica toliko ishvalimo da na kraju meni kaže predsednik Milošević, kaže pa ti ko da si njihov član, ja kažem pa i jesam. Tu je nestalo svih tajni, a onda je bilo nebitno. Da li sam njihov ili bilo čiji član, zemlja je bila pred okupacijom i tako dalje. Ali a ima još jedna anegdota, ako imamo vremena. Imamo, pričajte. To je bilo negde
2000. godine na državnoj televiziji. Milovan Bojić, Nikola Šajinović i ja i trebala su dvojica iz opozicionih stranaka da dođu. Đinđić i Drašković. Đinđić i Drašković, pa nisu došli. I sad je između ostalog bilo reći o Arkanovom ubistvu, to je bilo sveže. I krenuo je onaj osvetnički pohod Arkanovaca kad su jednog za drugim likvidirali ljude za koje se smatralo da su učestvovali u ubistvu. I sad mi nešto razgovaramo i o tome. I ja kažem, ubili su ovoga, ubili su ovoga, ubili su ovoga, ubili su ovoga, ubili su Skoleta u Skokovića. Je li Milovan, je li Skoleta još nisu? Ovaj prenadaš, kaže, ne vodim ja evidenciju. Oko da ja u tašnju držim sve. Ko je na redu? Evo, vi ste, Milovane, na redu da pitate Lidiju nešto. A Lidiju da pitate? Da. Pa samo vidite. Nežnje budite, malo. Da li je najzad naučila, ako je iz fudbalske porodice, kako izgleda formacija u timu i ko šta igra? Nikada. Da, znajući dobro. Nikada to se neću razumjeti i ne razumijem se apsolutno ništa u fudbalu. Niti mi je to zanimljivo. Dobro, Lidija, pitanje za Bubu. Da li se seća jedne televizijske emisije gde smo jedna drugoj dali onoliko glasova za pobedu, sve uzajamno, tako? Na kraju su prva ili ja druga, a ja druga ili obrnuto, bilo, ali uglavnom... Bilo je dosta pevača i ja sam sve dala glasove Bubi, a Buba je sve dala meni, onako, bez uopšte ustručavanja i bez ičega, tako bi? Sećam se, to je bio na RTS-u i bila vrlo gledana emisija. Da. I opet bi to isto uradila. Opet bi, da. Da. Zato ste sad bila u istoj ekipi. Da, da. Dobro, Buba, pitanje za Olju. A, pitanje za Olju. Šta je najviše povredilo od novinskih natpisa? Pa iskreno ti kažem, Buba, ja nešto nisam imala preterano skandala u za ovih 13 godina, tako da... Pa ne mora da bude skandal, može da je neistina. Pa u većini slučajeva neki skandal se vezuje za tako nešto, tako da ne postoji ništa o čemu bih nešto preterano ni razmišljala. Ne, nego da su oni nešto napisali da nema veze s mozgom, da nije tačno, da... Ili ima tako nešto? Pa bilo je raznih stvari, od toga sa kim sam bila u vezi, sa kim nisam bila u vezi, tako da to u momentu dok sam ja, kada imam porodicu, to mi onako možda da kažem nešto što mi je najmanje prijalo, definitivno. No, to je to. Dobro, mada često čak i bude kad je priča istinita, čudan naslov, na primjer, muž me pokupio na ulici. Pa ne, recimo u mom slučaju je postojao naslov da li je Olje Karleuša sa tom i tom osobom, pa na kraju upitnik. Uh-huh. Ali taj upitnik niko nije video, tako da onda da. To naravno da nema onda tu formulaciju. Pa nije to ništa, meni novinari već testament sastavljaju dani. Do kraja godine se Vojo čeka presuda, je li tako? Ko to tako zna? Mediji pisu. Ma ko to zna? Ko zna kad će biti presuda? Doktori su svakako oslobodili, što nam je drago, ali to se spekulisalo po medijima, je li pa tako? Pa vidite, ja se nikad nisam tome previše brinuo, mogu sam završim jedan pravni fakultet za sve to vreme. Jel vam je ali doktor sam, Voja pružio sam, dobro znanje koje vam ja je ja lično da smatram da bi čovjek uspeo u životu, on mora da ima prijatelja. Da bi veoma uspeo, on mora da ima neprijatelja. Ali su mi jako interesantni ti ložači atmosfere da ja ovako prolazim jedan medijski linč, koji lično na meni se niti vidi, možda malo kod moje porodice, ali o tom potom. Biću nekako zadovoljan, ja smatram da osveta donosi zadovoljstvo samo za jedan dan, a oproštaj za ceo život. Ali voleo bih bar da budem u galeriji prepune sudnice kada se bude sudilo najvećim srpskim lopovima Mlađanu Dinkiću, Božidaru Đeliću, Vladimiru Iliću i ostaloj plejadi koja je... A neki Jumakoš. Neki Jumakoš. Znači, to su ljudi koji su tu atmosferu pravili. Ja mislim da ima negde oko 41 sat i 37 minuta samo na nacionalnim frekvencijama, koliko sam ja prljan od strane tih ljudi, da ne govorim o novinama. Jedno vremena sam smatrao da su sve novine smeće ako me nemaju na naslovnoj strani kao glavnog kriminalca. A to što sam oslobođen, ma koga to briga? Evo nas. A da li možda i oni imaju veze sa napadima prošle godine na vašu kuću? Pa sigurno, to je sve ista kuhinja, isto sve. Znate kako ovaj život je, nekome borba, nekome berba.
na sve odgovaram svojim stavom, svojim ponašanjem, pomoći ljudima. Veličina se teško podnosi, uspeh nikako u Srbiji, ali to je njihov problem. Jeste. E, pa u to ime mi idemo na spomenar pa da ih naučimo nečemu. U to ime. Evo nas u spomenaru, tačnije rubrici koja se tako zove, pa da vidimo šta će nam to naši gosti ostaviti u amanet. Los días sean de sol, no pido que todos los viernes sean de fiesta. Y tampoco te pido que vuelvas rogando perdón si lloras con dos ojos secos y hablando de ella. Evo jedno srce za Pavla. Olja, ti ćeš prvo da prokomentarišeš. Evo malo pre pričamo pa kažeš kreativni. Nema tu preterene kreativnosti. Od moje 28. godine kada sam dobila Pavla, život ide nekim drugim pravcem. To je moja ljubav, želja, inspiracija, apsolutno sve. I onda mislim da sve što bih napisala ne bi bilo dovoljno iskreno kao ljubav prema njemu. E, dobro, moramo da pitamo, evo i Buba i ja smo malo pre pričali ko će Pavla dobiti, brata ili sestru, mi čekamo. Mislila sam prvo da kada te ljudi pitaju, kada si dugo u vezi, kada ćeš dobiti prvo dete, da je to najčešće pitanje, ne najčešće pitanje kada ćeš roditi drugo dete. Pa znam da bi trebalo u svakom slučaju, ali biće. Bići? Dobro, obećala si Olja, sad čekamo. Doktore? Ja sam napisao da nema patnje bez muzičke pratnje, zato što je to velika istina.
mi uz muziku i pesmu amortizujemo sve naše patnje, bilo da su one ljubavne ili koje već. Ljudsko srce sve to prerađuje, dno srca čoveka je centar emocija, a ljudsko srce je u stvari neiscrpno za patnju. Jedna ili dve sreće ispune ga potpuno, a sve nevolje celoga sveta u njemu mogu zakazati sastanak i živeti kao gosti, kaže Flaubert u čuvenoj svojoj knjizi Septembr. Svaka ljubavna muka, svaka bol manifestuje se kroz pesmu i sve to kroz mi, kroz muzičku pratnju, platimo, otpatimo i tako živimo. Yes. Vrteći se u krug, to ne prestaje. To je jedna u stvari velika istina. Lepo ste ovo sročili, tak se i rimuje. Možete čak dati i naziv nekoj od vaših serija, slobodno, ona je originalna. I... E, jeste, evo, dali ste nam autorsko pravo. Hvala vam. Poručite se mi, odričem se autorsko pravo. Hvala vam. Drago je mojoj Dani recit. E, lepo, hvala vam mnogo. Lidija? Ništa, nemam da, nikakav komentar, to je to. Evo, vide to i naši gledalci. Lepo. Buba? Kako mislim i to ja sam je... Ja sam napisala, jednostavno volim vas, pre svega ovu televiziju, vas koji radite ovdje vredom, naravno sve tebe, naše gledalce, i to je to. Hvala. E, sad ćemo otkriti tajnu i šta se to našlo na panovu od strane doktora Voje. Zavolit ćemo kameru da zoomira ovaj pano i da vidimo i da čujemo objašnjenje ko je zapravo tu nacrt. Ja sam pokušao da nacrtam karikaturu jedne vrlo istaknute ličnosti našeg doba, ali morao sam da naglasim. Da to nije moj. Ljudi, zbog zlih ljudi, zbog raznoraznih insinuacija mogućih, da ovo nije profesor Bojić. Sad vas pitam sve u studiju i bend. Trebaju li meni neprijatelji kad su mi prijatelji ovako? E, pa mi smo prijateljska kuća i zato ćemo zamoliti momke iz benda da daju damama dar cvećere Evergreen kao znak zahvalnosti što su bile naše gošće. Hvala Lidija, hvala Buba, hvala Olja, naravno neizmjerno hvala i doktoru Bojiću i doktoru Šešelju što ste bili naši gosti ovoga puta. Bila mi je zaista divna emisija, nadam se da ste i vi uživali. Moje cveće dajte profesoru Bojiću. Dogovor je pao, nadam se da vam je bilo lepo, nadam se da je i bend uživao. Zahvalit ću se i njima na samom kraju druženja, dakle sa nama se družio Peja Mix Band. Zahvalit ću se i frizersko-kozmetičkom salonu Fashion Look iz Zrenjanina. Zahvalit ću se i cvećari Evergreen kako novim buketima, tako i novim cvetnim aranžmanima u studiju i naravno celokupnoj ekipi koja je realizovala i ovo izdanje emisije Talk Show i vama koji ste nam i ovoga puta ukazali svoje poverenje. Budite se nama ponovo za 7 dana, a mi za sam kraj slušamo još jednom PMX Band. Jedan aplauz za njih. Prođeše bešara leta, ko da si me preskočila, sad u srcu ljubav cveta, a ti bi me napustila. Prođeše bešara leta, ko da si me preskočila, sad u srcu ljubav cveta, a ti bi me napustila. Stani mladosti, stani, stani, da te trošim na te nane. Stani mladosti, stani, stani, da te trošim na te nane. Tek dolaze moji dani, tek listaju moje grane. Stani mladosti, stani, stani. Šta je ono čim se meriš, ej mladosti ti jedina, nemoj da me izneveriš, služit ću te 100 godina. Šta je ono čim se meriš, ej mladosti ti jedina, nemoj da me izneveriš, služit ću te 100 godina.
stani mladosti, stani, stani, da te trošim na te nane. Stani mladosti, stani, stani, da te trošim na te nane. Tek dolaze moji dani, tek listaju moje grane. Stani mladosti, stani, stani.